I evo nas, poštovani gledalci, onako kako smo vam i obećali. Pratite emisiju Dan pred nama na programu televizije Vranje i Vreme za nagrade. Počeli smo nešto ranije ove godine, još u novembru, ali ide nam decembar i eto, u tom raspoloženju želimo da budete i vi. A u tome će nam pomoći sa jednom ozbiljnom pričom naši današnji gosti. Dobar dan i dobrodošlicu želim ljudima iz Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Dobrodošli. Hvala. Bolje našli i hvala što ste nas pozvali. Hvala vam mnogo što ste došli, vrlo je ozbiljna priča. Još jednom vas pozivam, poštovani gledalci, da nas pratite. Sa nama danas gospodin Vladan Popović. On je, dakle, pomoćnik direktora Agencije za bezbednost saobraćaja i načelnik sektora za vozila. Dobrodošli još jednom, gospodine Popović. Hvala na pozivu, da pozdravim još jednom vas i građane. Evo, danas smo ovde u Vranju, promovišemo, znači, subvencije zaštitnog rama za traktore. Između ostalog, znači, poneli smo ove rotacione svetla i znak za označavanje sporih vozila. To je, znači, sve jedan set koji pomaže traktoristima da budu vidljivi u saobraćaju drugim učesnicima, a sa druge strane, znači, sam zaštitni ram služi da zaštiti učesnike, odnosno vozače traktora, ukoliko dođe u saobraćajnu nesreću. Statistika što se tiče... Samo da vas prekinem na trenutak i da kažem našim gledalcima, dakle, ljudi iz Agencije za bezbednost saobraćaja poklonit će vam 10 trouglova i 10 rotacija. Ukoliko se javite na naš broj telefona 424-360. Dakle, pozivam vas da zovete na 424-360. Ovo su takođe pomagala koja će vam pomoći da budete bezbedniji u saobraćaju. I da predstavimo i gospodina Radoja Jovanovića, načelnika službe za ispravnost vozila. I vama dobrodošlicu želimo. Bolje našli, hvala što ste nas pozvali. Ja sam u odelenju za ispitivanje vozila. Ono što je bitno za građane je da došli smo da ih obavestimo da do kraja meseca podnesu zahtev za subvencionisani zaštitni ram za traktor. Vlada Republike Srbije je objavila uredbu o uslovima i načinu dodele subvencionisanog zaštitnog rama za upotrebljavani traktor. U novembru je Agencija za bezbednost saobraćaja objavila poziv na svom sajtu. Važno je da se pristupi sajtu, da se sve informacije kako da se podnese zahtev odatle precizno vide, a mi ćemo dati par informacija o tome i ovde. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture je izdvojilo 125 miliona dinara ove godine za subvenciju, što će se utrošiti za proizvodnju preko 3600 zaštitnih ramova. Poljoprivrednici koji koriste traktor dobro znaju šta je zaštita i zašto je potreban, da kažem, zaštitni ram na traktoru. S tim novcem će se takođe finansirati isporuka i ispitivanje. Znači, građani ne plaćaju ništa osim takse od 900 dinara i treba da spakuju sa tom dokazom uplati tih 900 dinara još 5 dokumenta u kovertu da adresiraju na Agenciju za bezbednost saobraćaja, Bulevar Mihajla Pupina 2, Novi Beograd. Recite mi, molim vas, da li je neophodno da ovi ljudi koji konkurišu za zaštitni ram, kao što ste rekli, da li je neophodno da imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo? Nije. Znači, potrebno je da ima traktor koji ima saobraćajnu dozvolu. Znači, da je vlasnik. I da ima dokaz da je vlasnik traktora. Da je vlasnik traktora. Jeste. A ko je fizičko lice vlasnik traktora, on po uredbi mora da dostavi da je izmirio porez na imovinu. Dobro. Znači, drugačije, za pravna lica je porez na prihode, za poljoprivredno gazdinstvo je porez na prihode, ali za fizičko lice je porez na imovinu. Ali znači može i fizičko lice i poljoprivredno gazdinstvo i pravna lica mogu da se jave za ovu subvenciju, je li tako? I sada oni različite dokumente podnose u zavisnosti od toga koji status imaju. Ali se uglavnom traktor vodi na fizičko lice. Dobro. Tako da ovaj dostavi porez na imovinu, da je plat. Zašto je, molim vas da nam pojasnite, još jednom poštovani gledalci, za dobijanje trougla i rotacije na broj 424-360, javite se, evo došli su ljudi iz agencije, podelit će u ovom trenutku ovo, a kasnije kada se prijavite za subvencije dobit ćete i subvencije. Dakle, šta treba da bude jasno? Da
ja kao fizičko lice, ukoliko imam traktor i nemam zaštitni ram i nemam kabinu, ako se prijavim, dobijam, država mi to finansira, je li tako? Izvolite. Da. Ovo, još jedno stvarno da pojasnim, znači što se tiče ovog lokalnog poreza, potvrda se izdaje u gradskoj upravi. Da, porez na znači, nepokretnosti, porez na nepokretnosti, znači lokalnog. Imamo 3600 ramova koje delimo, dinamika prikupljena znači do kraja meseca. Ukoliko se čeka malo duže potvrda, znači zavisi od lokalne samouprave, negde treba i par dana da prođe, a kratak je ovaj rok, pozivamo građane da podnesu zahtev čak i ako nije dokumentacija potpuna, pa ćemo mi kasnije da vidimo ako im nešto nedostaje od dokumentacije, a do nove godine, do kad važi uredba je otklonjivo, da oni, mi ćemo im se obratiti jednim pismom i pozvati ih da dopune dokumentaciju do nove godine i ukoliko to učine, dobit će zaštitni ram. Što se tiče same subvencije, građani koji se bave poljoprivredom znaju da većina subvencija od države je delimično subvencijalna i tako dalje. Za ovaj ram, znači, subvencija iznosi 100%. Znači, oni za sam ram ne plaćaju ništa. Znači, ova, znači, fotografija je potrebna, zahtev, ova potvrda. I da se do 30. novembra prijave. I čak i ako im je nepotpuna dokumentacija, imaće prostora da je dopuni. Za mesec. U Vranju se to neće desiti, kod nas se odmah izdaju potvrde za poreznu imovinu. Da, jer sarađujemo i znamo da je tako. Ali ja sada vas želim da pitam, da raščistimo još ovo. Da li tu postoji neka kategorija? Koji traktori mogu da dobiju? Da. IMT 533, 539, 540, 542 i 549. To je za sada ovaj univerzalni ram i projekat dao. Tako da samo ti traktori su za sada obuhvaćeni ovom subvencijom. Sledeće godine i 2024. takođe je predviđeno ovom istom uredbom da subvencija traje još dve godine i da se u naredne dve godine izdvoji sličan iznos i slična količina ramova da se proizvede. I plus mi imamo vremena do sledećeg talasa subvencije, znači da razvijemo, da obuhvatimo Rakovice, ali ponavljam, ne odnosi se ovo podnošenje zahteva samo za IMT. IMT 533, IMT 539, IMT 540, IMT 542 i IMT 549. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, još jednom pozivom, javite se na 424-360-0 ukoliko želite da dobijete trougao ili rotaciju. Ali bitno je i da znate za koje traktore, evo sada smo to rekli, možete da konkurišete za zaštitni ram. A ja imam sada pitanje za vas. Rekli ste 125 miliona 3600 ramova. Kakav će biti kriterijum koliko se javi 4000 ljudi prijavi? Šta će odlučivati da li ću ja dobiti ili neko drugi? Pa uredba je jasna, tamo piše da potpuni zahtev ima prioritet i znači zahtev kako se pristiže, kako pristižu zahtevi, kako se obrađuje, znači kad 3600 kokina popunimo, tu se zatvara, znači do utroška sredstava ili dok se svi ramovi znači ne podele. Tako, u tom smislu je bolje imati potpunu dokumentaciju, jer odmah ulazite u postupak, ali, kažem, s obzirom na dinamiku pristizanja zahteva, ipak mislimo da neće tako brzo to da se popuni, tako da imate ovaj period do kraja meseca ovog da podnesete zahtev. Znači to je po principu ko pre devojci njemu devojke sa kompletnom dokumentacijom, da. Tako? Još jedna stvar, samo vezano za ovo, kaže, dešava se da saobraćajna dozvola, znači nije sadašnja, nego iz neke bivše Jugoslavije i tako dalje, znači sve saobraćajne može prihvatamo, znači sve saobraćajne može se dostaviti kopija agenciji, s tim da kad se preuzima ram, kad bude isporuka, dostaje se na uvid originalna saobraćaj. Dobro, o tom, da kažem, potom kada dođemo do toga da dobiju ljudi ramove. E, sada, pričali smo sve ovo što podrazumeva ova uredba i subvencija, ali da bi do toga došli, mora da su postojali neki objektivni razlozi zašto je država odlučila da sa 125 miliona finansira sve ovo. Šta je to što je dovelo do ove situacije? Pa, znači, u poslednje tri godine imamo 74 poginula traktorista, bilo učesnika, znači, u saobraćaju koji su bili ili putnici ili vozači na traktoru. I uočili smo, znači, da, eto, u poslednje tri godine nema pada poginulih. Agencija koja je osnovala Vlada Republike Srbije je organ koji predlože mere, koji na terenu sprovodi kampanje i
došli smo u dogovoru sa ministarstvom do ideje da se opredele neka sredstva kako bi se obezbedio određen broj zaštitnih struktura i kako bi se broj ovih učesnika, poginulih i nastradalih, smanjio. Postoji propisi o zaštitnoj strukturi, kod nas je u suštini obavezujući od 83. Ali zbog objektivnih razloga uvek je to bio neki poseban izdatak na budžet korisnika, pa nije se previše insistiralo na tome. Inače, znači u poslednjih par godina ne može u Srbiju da uđe ni polovan, ni nov traktor bez zaštitne strukture. Znači, mi imamo nasleđe ovih traktora koji su proizvedeni i koji su upotrebi pre i ideje, znači, eto, država da krene tu akciju, da vidimo koje su to cene i da malo, znači, pomognemo određenom broju ljudi koji se na vreme jave za ove subvencije. Kada je u pitanju, dakle, cilj cele ove priče je zaštita ljudskih života. Da. Je li tako? Da. I mi svakog proleća zaista izveštavamo o tome, stalno kada počnu oni prolećni radovi imamo te saobraćajne nezgode u kojima učestvuju traktori i traktoristi i da, primetili smo i mi sami da su naši traktori poprilično stari, da nemaju sve što je potrebno za zaštitu i ja hoću sada da vas pitam, kada pričamo o toj zaštiti, šta u stvari taj zaštitni ram znači? Šta štiti on? Koliko štiti? O čemu se tu radi? Prevrtanja traktora su fatalna kad ne postoji nikakva zaštita. Ova zaštita je atestirana. Znači, to je zaštitni ram, čelična konstrukcija u obliku slova ćiriličnog P. Znači, jednostavno se vezuje, ima teška je nekih 57 kg, vezuje se preko 4 vika M16 i 2 uzengije M12, znači građani će moći jednostavno lako da montiraju, a to su pouzdane i jake veze. To pruža, atestirano je prema uslovima kinetičke energije koja se dogodi u trenutku prevrtanja traktora. I onda se ta pandam toj kinetičkoj energiji neki deformacioni rad koji se utroši na ispitivanje da se vidi pri dejstvu različitim silama od ozgo sa strane, od pozadi, spreda i po sekvencijama, utroši se sav taj deformacioni rad sličan toj kinetičkoj energiji i konstrukcija se deformiše prilikom toga. Kada se završi test, do završetka testa određen prostor oko vozača traktora koji je obeležen, da kažem, posebnim materijalima sličnim kartonu, malo jačim, ne sme da bude narušen ni malo. Znači, to je garancija da prilikom prevrtanja taj prostor ostaje netaknut. Tako da vozač koji ima ram ima, da kažem, ima jednu sigurnost u pogledu tog prostora da će taj prostor ostati slobodan. To je ta, da kažem, garancija. Da će imati prostor gde će moći da se kreće, a da ne bude ugroženi. Bez ikakve zaštite nema uopšte prostora. Preveće se direktno na vozača. Da. A sad ostaje prostor koji će biti netaknut oko vozača i tačno definisan po OECD kodu, međunarodnom kodu za ispitivanje tih. Verujem da je to nešto što je već ispitano, ne bi da izvolite. Da pojasnim. Znači, postoji neki standard i međunarodni, jedan je OECD kod, drugi je direktiva Evropske unije koji definišu ovu oblast kako se ispituje zaštitna struktura za traktore. I mi imamo dve ovlašćene laboratorije koje to rade, jedna je Mašinski fakultet laboratorija CIAH, a druga je Poljoprivredni fakultet u Novom Sadu koji ispituje i, kao što je kolega rekao, znači vrši se jedna vrsta simulacije pritiskanjem raznih sila na zaštitnu strukturu, znači sila različitih intenziteta na zaštitnu strukturu i onda se gleda kao su to deformacije. Da li bi recimo u slučaju prevrtanja traktora bio čovjek ugrožen? Da li bi taj prostor neki zaštitni oko njega, otprilike 10-15 cm, bio slobodan? Dakle, imala sam prilike kao novinar da snimim prevrtanje traktora na terenu. Radilo se u nekom kanalu sa strane, obično su to loši putevi gde ljudi idu. I to je zaista, sada kada mi pričate, ja stvaram sliku u glavi. Tih 10-15 cm zaista život znači. A evo, da li mi verujete koliko nas prate naši gledalci? Evo spiska, dobili smo iz realizacije. Javite se, poštovani gledalci, još uvek ima nagrada. 424-360. Ja sam presrećna zaista što možemo da vam makar malo pomognemo. Makar malo, evo, ovim trokutom, odnosno Agencije za bezbednost saobraćaja i ovom rotacijom, da zaštitimo živote, da zaštitimo ljude. To je i cilj ovog celog našeg razgovora i evo, i
još uvek prikupljaju moji kolege tamo u realizaciji, se javljaju na telefon. Dakle, javite se 424-360. Gospoda iz Agencije za bezbednost saobraćaja je došla upravo da nam pomogne, svima nama. Dakle, molim vas da nam još jednom ponovite datume, vreme, istek rokova, sve da, i dokumentacije, šta je potrebno da čuju naši gledalci. Može. Znači, do kraja meseca treba da podnesu zahtjev. Pozivamo stvarno sve da podnesu zahtjev. Ako ne uspe da kompletiraju, neka pošalju to što su pribavili. Dakle, sve što im je potrebno imaju na sajtu Agencije obavezno, za bezbedno saobraćaje. Mogu da se, evo, ja sam skinula malo čas sa sajta. To je toliko jednostavno, može neko mlađi iz kuće, ukoliko ne možete sami, da vam skine. I tu imate sve što je potrebno kako da konkurišete, ili tako? Precizni, jeste. Tamo imaju precizne instrukcije kako da uplate taksu tih 900 dinara. Imaju obrazac zahteva koji mora odatle da se skine. Tako da svi poljoprivrednici bi trebalo, ja sam čuo da u agenciji smo obavešteni da i lokalne samouprave pomažu, da. Ali ko ima, da kažem, u porodici ili u komšiluku bilo koga vičnog, iz računara treba da mu se izvuče taj obrazac zahteva koji treba da popuni, obrazac izjave koji treba da potpiše, fotografiše traktor, oštampa ga na takvom, da kažem, papiru, samo da bude jasna fotografija sa prednje strane, da nema kabinu, da nema ram, da se vidi fotokopija saobraćajne i poresko uverenje i, znači, ovaj dokaz o plaćenoj toj taksi spakuju u kovertu, ubaci. Ti će se ramovi nakon dodele rešenja o subvenciji deliti na preko 350 mesta u Srbiji. Znači, prići ćemo da građani mogu da ih preuzmu i ispitaju što bliže sebi. Neće moći baš, da kažem, možda u svom selu, neće možda moći baš u svom, ali na 15, 20, 30 kilometara ćemo gledati da dođete do poljoprivrednika. Jeste, da moći će da ga ugradi sam i gledat ćemo da organizujemo čak i da se to odmah i ispita. E sad, na tom ispitivanju građani treba da znaju da ih očekuje tehnički pregled i da taj trošak samog tehničkog pregleda nije obuhvaćen, znači to je trošak koji ih čeka sam tehnički pregled. Inače, ti ramovi nisu baš jeftini, koliko vidim, od 125 miliona za 3600 ramova, to uopšte nije jeftino, je li tako? Da. Što se tiče same subvencije, obuhvaćeno je pored proizvodnje ramova, transport do najbližeg ispitnog mesta od proizvođača i predviđeno je ispitivanje ugradnje samog rama. Znači, država će uz ovu subvenciju, znači, dobijete ram. Treba na početku, ovo što je rekao kolega, da platite taksu od 900 dinara i da kada dobijete ram, da ga ugradite, sam postupak koji sledi ispitivanje nakon ugradnje rama, isto država plaća. Znači, jedino je vaše u postupku ispitivanja postoji tehnički pregled, gde je po zakonu definisano da svako vozilo koje se ispituje mora da prođe tehnički pregled i taj trošak snosit će pojedinac. Evo, nastavljaju naši gledalci, evo, da vidite, dakle, nastavljaju naši gledalci da se javljaju, pa tu je na spisku Slađana Petković, Aleksandra Petrović, Danijela Stamenković, Radomir Petrović, Lazar Stamenković, Emilije Stojanović, Milan Pešić, Trajković, None, ili kako god, Tomislav Stamenković, Stamenov Rajko, Dragan Stanisavljević, Radovan Viličković, Dragana Viličković, izvinjavam se ako nekome ime nisam baš dobro pročitala jer je ovo pisano rukom, ali znate vi, javili ste se kolegama, oni su vam rekli kako da dođete, da, evo, vidite, gospodo, koliko je zaista interesovanje veliko naših gledalaca za to da im se pomogne na bilo koji način, i nama je zaista drago što smo vas danas ugostili, što ste došli sa tim lepim informacijama za sve naše ljude koji imaju traktore, a znamo šta traktor služi i za poljoprivredu, i za drva, i za sve. Teška su vremena, kriza je, ljudi ne mogu sami da neke troškove pokriju i sada je zaista ovo veliko zadovoljstvo što država pomaže. Želim da ponovite još jednom našim gledalcima, da im bude jasno. Dakle, sada mogu i sa starom saobraćajnom dozvolom, je li tako? Da, mogu sa starom saobraćajnom dozvolom, ne mora, znači, kupija overena kod notara, može bilo kakva kupija, ali priliku preuzimanja da pokažu na ispitu majstva kad preuzimaju ram, da pokažu original saobraćajnom. Original saobraćajni, i to važeću, je li tako, morat će da... Ne mora važeću, kažemo, ovo važno jeste... Važno da je original. Znači, ovo jeste jedan postupak gde je
Liberalno čini mi se poprilično. Jeste, ali životi su ljudi u pitanju, da li neko u ovom trenutku registrao traktor, nekom je bilo ograničenje i samo to što nema ram. Znači ima ljudi koji su želi da registruju traktor, ali nisu mogli, eto nisu imali ram, nisu mogli da prođu tehnički i onda, znači ovo je jedna mogućnost da uđu u legalne tokove, da mogu posle ugradnje ovog rama da dobiju novu saobraćaju, nove tablice i da budu jednostavno ispravni na putu. I što se tiče ove priče, kada bi trebalo da bude obaveza to zakonska? Trenutno propis kaže od januara ove godine je zakonska obaveza, ali uzimajući obzir iskustvo prethodne izmene pravilnika, verovatno će doći do odlaganja na neki period, zato što veliki broj traktora ne može da ispuni ovu obavezu i to je bio veliki udar na budžet, na džep jednog pojedinca, a kad imate veliki broj takvih vozila u saobraćaju, onda jednostavno država mora da pravi neke kompromise. Kompromisi nisu u ovom slučaju prihvatljivi baš zato što ljudi stradaju, ali u svakom slučaju, znači, kroz ovu akciju gledamo da što više bude učesnik u saobraćaju sa zaštitnom strukturom i u jednom trenutku, znači, država će zauzeti stav kada će tu biti obavezujuće. Šta je još važno kada su u pitanju traktori? Možete li da nam kažete, osim tog zaštitnog rama, šta ste primetili? Pa, osnovno, ispravnost traktora je na relativno niskom nivou, to treba dovesti u osnovnu elementarnu ispravnost, da kočnice budu ispravne, da sistem upravljanja bude kako treba. Jesu stari naši traktori koji se voze po našim drumovima? Ali daju se srediti, nije to što kažu, to je domaće proizvodnje, prisutni su rezervni delovi, nije neizvodljivo. Nije neizvodljivo, znači imamo šanse da to poboljšamo maksimalno. Znači 424, poštovani gledalci, ukoliko još imamo nagrada, javite se na 424-360, jer evo naši gosti su došli i sa ovom prekrasnom, da kažem, ponudom za subvencionisanje ramova. Javite se što pre, do kraja novembra, dakle, odite na sajt Agencije za bezbednost saobraćaja, vidjet ćete sve informacije, neko će vam pomoći, prijavite se da dobijete zaštitni ram i da zaštitite i sebe i svoju decu i svoje unuke. Vole deca da se voze na traktoru, to je makar primetno. Hvala vam mnogo. Hvala mnogo, gospodo, što ste bili danas kod nas. Hvala puno i hvala i na ovim nagradama i ime naših gledalaca.